Pa na prošloj sednici smo usvojili budžet za 2014. godinu i u njemu postavili i finansijske okvire za poslovanje javnih preduzeća, ustanova, kulture i drugih ustanova iz koje se finansiraju iz budžeta. Pošto je sada svečana sednica, mi uvek koristimo priliku i da u radnom delu usvojimo planove i programe javnih preduzeća i drugih ustanova, da bi svi mogli u narednoj godini od 1. januara već da ih sprovode. Takva praksa je bila ustaljena i u prethodnom periodu, takva praksa je i sada. Programi su usaglašeni sa budžetom, što je najvažnije, i naravno ono što je interesantnije od ustanova kultura za mene jesu uvek javna preduzeća. Mogu da kažem da javna preduzeća, za razliku od mnogih javnih preduzeća u drugim gradovima, posluju pozitivno, što je veoma bitno. Izuzev toplane koja ima teškoća, ali za toplanu je bitno da ne prekida proces isporuke toplotne energije našim građanima i pravnim licima. I uprkos teškoj godini, teškoj situaciji, i isporuka toplotne energije će biti u kontinuitetu nastavljena. A kao što smo videli i na samom veću, nastavit će se i investiranje u svim javnim preduzećima. Dakle, uprkos teškoj godini koju je predviđeno u 2014. bit će investicija iz sopstvenih izvora i iz nekih drugih izvora. 3 miliona eura treba da se investira u vodovod iz KFE programa, mimo toga 40 miliona dinara iz samih izvora vodovoda. U oblasti toplana je 2 miliona eura investicija. Kao što ste videli, komunalac širi svoju delatnost obuhvatom odnošenja smeća i postavljanje kontejnera na seoske sredine. Dakle, možemo da kažemo da javna preduzeća napreduju u svom poslovanju, u svojim investicionim ulaganjima, a da pri tome zadržavaju pozitivno poslovanje, što je po meni za svaku pohvalu.